Šest meseci nakon poplave Obrenovca privode se kraju radovi na obnovi osnovne škole Posavski partizani. Kompletna rekonstrukcija škole biće završena u ponedeljak 17. novembra. Mi ćemo u ponedeljak imati ovu školu kao poslednju koja je u potpunosti završena sa kompletnim nameštajem, koja će moći da pruži kvalitetno obrazovanje obrenovačkim đacima i na taj način da se zahvalimo pre svega Evropskoj uniji koja je bila najveći donator obnove osnovnih škola u Obrenovcu i da u suštini mi na taj način sa ovim objektom završimo obnovu tih javnih ustanova. To bi bilo ovo, znači gde su počeli prvi, sad je to vremenu pravilno, sve okrešeno, novo prostor. Direktorka škole Posavski partizani podsjetila je da je tokom poplave Obrenovca u ovoj školi evakuisano na desetine sugrađana, a šteta koju je sam objekat pretrpeo od poplave bila je ogromna. Dan pred poplavu je ovde evakuisano 186 građana i svi su bili u našoj školi. Tokom noći, odnosno pred jutro, smo ih prebacili, evakuisali na sprat i tu je bilo čak i 60 dece. Posle poplave je ovde bila velika šteta i bilo je jako teško gledati i ući u školu i sve to doživeti. Velika vriska je nastupila ovde na međustepeništu kada je voda krenula stepeništem ka prvom spratu. Čak su u toj histeriji neki stanovnici probili krov i popelo se određeni broj ljudi na krov, tako da su sa ovog ovde objekta ljudi i helikopterima evakuisani na neki način i sa donje strane. Mi smo dolazili sa čamcima, sa merdevinama koje su omogućavali da ljudi siđu i ajde to neka sada ostane iza nas, neka odavde bude praktično izvozno mesto znanja u Obrenovcu. Rok za završetak obnove ove škole nekoliko puta je pomeren zbog složenosti radova, ali i zbog problema sa elektroinstalacijom. Ovde smo naišli na problem kada je skinuta prva izolacija i prvi sloj na zidu. Tu se primetilo da je u potpunosti razorena električna instalacija. Obratili smo se Evropskoj uniji, ona je opredelila dodatna sredstva. Po svojim procedurama je u dodatnom vremenskom roku izabrala na internom tenderu izvođača radova. To je, da kažem, usporilo neki 20 dana radove. Za vreme trajanja radova nastava u osnovnoj školi Posavski partizani organizovana je u tri smene, a poslednja treća smena završava se oko 20 časova. U školi kažu da će se od ponedeljka završetkom radova stvoriti mogućnost organizovanja nastave u dve smene. Strpljenje ima kraj, jedva čekamo sledeću nedelju da se završi, da se vratimo nekom normalnom svom ritmu. Ono što nam daje nadu, to su nove učionice, nov prostor, kao da smo ušli u drugu školu. Za poslove obnove obrenovačkih osnovnih škola, koju finansira Evropska unija, izdvojena su sredstva u vrednosti od 1.120.000 evra.